Dobar dan svima i hvala vam što ste došli na još jedan događaj iz Serbian Product Community-a. Sa nama danas Mladen Marković iz Fishing Bookera i pričamo o jednoj vrlo zanimljivoj temi koju iskreno ja bar po prvi put ću slušati, o metodologiji koja se zove Shape Up. I slušamo kroz konkretan primjer kako je to primijenjeno u Fishing Bookeru, kako izgleda organizacija koja to primjenjuje. Hvala, Mladene, što si došao da podeliš to sa nama. Hvala na prilici. Pozvala bih sve da tokom prezentacije slobodno postavljate pitanja u chatu. Na kraju ćemo imati Q&A deo gdje ćemo Mladen i ja prolaziti kroz sva pitanja, tako da čim vam nešto padne na pamet, vi odmah pišite. Zvoli, Mladen. Da, samo bih tu dodao, ako neko ima baš pitanje vezano za materiju o kojoj priča, mislim da je ok da i da tad napravimo pauzu s pitanjem. Vidjet ćemo kako bude išlo. Evo ja da se predstavim. Ja sam Mladen, product manager u Fishing Bookeru, kao što reče Ana. Nekih 10 godina sam radim na razvoju digitalnih proizvoda i to raznih digitalnih proizvoda i u različitim rolama. Bio sam u gamingu nekih 7 godina i na QA poziciji, game design poziciji, user research. Nakon toga sam bio radio u United Cloudu na Aeon Connectu i Aeon TV u proizvodu i sad sam u Fishing Bookeru product manager. Dakle, iz različitih uglova, iz QA, user researcha, svi ti neki uglovi su mi pomogli sada da na u roli product managera vidim iz različitih uglova razvoj proizvoda. Pored toga, ponosan sam tata jedne Nore, jednog Niđe, volim trčanje i obožavam fudbal, strastveni navijač Liverpool. Tako da, eto, ukratko o meni. Danas pričamo o ShapeUp-u kao metodologiji razvoja digitalnih proizvoda. Mogu da kažem da bi onako prilično bilo izazovno da smislim neki način da u sat vremena ili nešto više potpuno dočaram kako to izgleda. Pretpostavljam da većina ljudi ovdje je baratalo sa Scrumom ili mnogo više upoznata sa Scrumom ili sa Kanbanom. I recimo ja kad sam učio Scrum, išao sam na neki petodnevni baš pravi kurs za to da smo sve prolazili. U principu i ShapeUp ne može baš da se za sat vremena skroz od A do Š prođe, ali mi je danas, ajde kažem, cilj da približim svima koji nisu imali susret sa ShapeUp-om, o čemu se to zapravo radi, kakav je pristup i ako bude bilo kakvih pitanja, koja je razlika od nekog Scruma ili slično, pokušat ću i to da prenesem na neki način. Ali i naravno koga zainteresuje, predlažem i da krene dalje, da pročite knjigu ili možda u svojoj kompaniji pokuša da proba, što da ne. Možemo da krenemo. Sad ja sam spremio neki Miro board koji bih šerovao. Još jednom da ponovim slobodno, Ani rekla, pišite i u chatu. Mislim da je skroz ok da me zaustavite i ovako usput sa pitanjima, tako da ostavite se slobodno u bilo kom trenutku da postavite pitanja. Ako sam negde konfuzan, nejasan, slobodno kažete stop, samo da nešto razjasnim ili da imate neko potpitanje vezano za temu. E, pretpostavljam da se vidi moj ekran. Jasno mi je da je ovo sitno i nečitljivo, ali hoću samo da vam najavim, ovo je nešto kroz što ćemo proći danas. Pokušao sam onako da nabacam, a da od toga ne napravim neki mnogo veliki haos, sve što hoću da prođem danas. I možemo da krenemo. Znači, sve se vrti oko ShapeUp-a i čisto kao neki uvod, ShapeUp je metodologija razvoja proizvoda koje je kompanija Basecamp osnovala. To su jednostavno u svoje svrhe
krenuli da primenjuju i onda, pošto im se, da kažem, toliko svidelo od toga, su onda napisali su knjigu i sad dosta, mislim, sve veći broj firmi, da kažem, koji prelazi na taj način rada. O čemu se tu zapravo radi i koje su neke najveće razlike? Ono na čemu ShapeUp, da kažem, preduslov neki bih rekao da je za ShapeUp, to je ovo ovde, to je asinhrona kultura u firmi. Šta to znači? Fishing Booker primenjuje ShapeUp i isto tako kod nas je, da kažem, na prvom mestu ta asinhroni vid komunikacije. To znači da pokušavamo koliko god je moguće da oslobodimo ljudima vremena da mogu sami fokusirano da rade, da se bavi nekim problemom, da nemaju prekide, da nemaju puno sastanaka, onako da se dan završi, a da su ljudi bili na puno sastanaka, da nisu, nemaju neke osjećaje da su danas negde onako nešto smisleno uradili, ali kako je to rešeno ovde sa asinhronom kulturom, u stvari, dosta stvari se završava tako što se postoji, da kažem, kanal komunikacije koji isto tako koristimo, Basecamp proizvod, gde asinhrono jednostavno odgovaramo na pitanja. Ako neko ima neki problem, postoje različite stvari, recimo da li se okači to do ili neka poruka koju mogu da vide ostali ljudi iz tima, i neko u periodu, da kažem, kad njemu odgovara, ako je sad završio s nekim svojim taskom, jednim delom posla na kojem je radio, pogleda šta ima jednostavno od nekih pitanja, komentara i može na to se nadoveži. Znači, to optimizovanje ceo taj, da kažem, kultura, da to da ljudi mogu fokusirano onda kad je, da kažem, njihova, kad im dođe njihovo vreme da fokusirano rade, i da u svom, kada im je vreme za to, znači pogledaju, odgovore na sva pitanja, na sve komentare, čak se tako neke stvari brže dešavaju, jer ukoliko, kažem, imam iskustva ranije i sa Scrumom i pogotovo product manager, recimo pozicija, ima puno sastanaka i jednostavno dođe se u moment bilo šta da se uradi, mora se zakaže sastanak, zato što van sastanaka ima jako malo vremena kad neko može da se fokusirano posveti. I ova asinhrona kultura, da kažem, aktivno se bori sa time da se ljudima oslobodi što više tog vremena. E, šta je, da kažem, ništa ono na svetu nije savršeno, sve ima svoje prednosti i mane. Ima puno više čitanja i pisanja nego što je to, da kažem, možda uobičajeno u drugim firmama ili za sve firme koje koriste Scrum i slično. Znači, jako puno ima čitanja tih komentara, pitanja i pičeva i svega i pisanja u smislu odgovora. Da ljudi moraju često da se izražavaju u pisanoj formi, nekad je to malo teže, zato što tu treba da se onako sedne pa da se porazmisli, pa otkucaš rečenicu, pročitaš je i vidiš kako nema baš smisla, pa se vratiš, to onako zna nekad i da potrebe, pogotovo kad neko kreće s time, ali sve u svemu, ako da kažem se skroz firma radi na taj način, ima to i tekako svojih prednosti. Kao što sam i rekao, ShapeUp je, dakle, metod pravljena digitalnih proizvoda. I sad uđem u neke detalje. Da, ono što hoću kažem, pokušavam, mislim, nije mi bilo puno smisla da sad ja prepričavam celu knjigu, ali opet ne mogu da uđem ni neke primere dok ne objasnim neke pojmove. Tako da sam tu malo, da kažem, zavezanih ruku. Pokušat ću da protrčim kroz sve što je bitno, i pokušat ću da ostavim što više vremena za pitanje, jer mislim da tako može da se izvuče najviše. Da ono što ljude zanima postave kao pitanje, tako da, eto, to čisto da vam kažem koji mi je plan za danas. Kako je organizovan ShapeUp? Development se odvija u ciklusima, i to šestonedeljnim ciklusima, koje prate dvonedeljni cooldown period. Sad, šta to znači? Šta je sad ciklus, šta je cooldown? Ciklus je period, znači uvek od 6 nedelja, koji je rezervisan za, on se isplanira, i tu se ubace svi projekti, feature, improvementi na kojima će se raditi, na kojima će tim raditi,
Također podrazumeva se, da, još jedan od preduslova, da je tim autonoman i cross-funkcionalan. Dakle, da sam tim može da iznese svaki projekat, da nema onoga, aha, ne vredi mi to sad da krećemo, kad imamo zavisnost i moramo da čekamo neki drugi tim da nešto završi. Tako da i to je još jedan, da kažem, osnov na kome je sagrađen ShapeUp. Samo da vidim, imamo neko pitanje. Pozdrav, malo je pitanje na ovu temu, da li se zapisanu komunikaciju koristite srpski ili engleski jezik? Kod nas u firmi najviše engleski, imamo i ljude kojima engleski nije materni, gledamo što više pisane komunikacije da bude na engleskom, ali u nekim internim timovima i prepiskama, da kažem, svi naši koristimo srpski. Da se vratimo ovdje, dakle, ciklus šestonedeljni isplanira se unapred i autonoman tim koji je cross funkcionalan, koji može od početka do kraja da završi feature, radi na njemu. Doći ću sad tu, ima detalja, u kom stanju je projekat kad se ubacuje ciklus, to ćemo sve proći. Znači, za sad je samo bitno da su to isplaniran ciklus sa svim projektima, šest nedelja traje i tim radi na njemu. Njega prate dvonedeljni cooldowni. Šta to znači? To je period, ajde kažem ovako da objasnim iz prakse šta to kod nas znači. To je period kad onako ljudi u timovima imaju prostor, da kažem onako, veći za disanje, da mogu da se pozabave nekim stvarima, recimo inženjeri nekim tehničkim stvarima, tad rešavamo i neke bugove. Također nekad i završavamo neke stvari koje možda nisu u ciklusu, ali generalno kako se razlikuje cooldown, timovi se sami dogovore i da kažem, ako je product manager ultimativno odgovoran na to, ok, šta ćemo ubaciti u ciklus, za cooldown nije. Znači, za cooldown inženjeri mogu jasno kaže, ajmo sad da sredimo ono što imamo probleme, možemo se pozabavimo bilo kojom temom za koje svako smatra da je bitno, tako da kažem, neki veći prostor za disanje i pripremu terena za sljedeći ciklus. Tokom tom cooldowna se i tekako mora dobro se isplanira sljedeći ciklus. Sad, taj ShapeUp podeljen je na tri velika dela. Shaping, betting i building. Ukratko, Shaping znači da se projekti pripreme, da se dovede u neko stanje da su kandidati, aha, ovo sad otprilike znamo šta je, možemo da ubacimo neke cikluse i da krenemo da radimo na tom. Ostajeću za sad na tom nivou. Betting znači, to je tokom cooldowna, da kažem, proces odlučivanja, zove se u ShapeUpu betting table, u smislu na šta ćemo se, da kažem, opkladiti u sljedećem ciklusu, odnosno šta ćemo ubaciti u sljedeći ciklus, zato što verujemo da će nam to doneti itekako benefite i taj proces, da kažem, to je možda neki niz sastanaka, analiza, gdje se stvara plan za sljedeći ciklus. I treći deo je building, sam proces tokom ciklusa pravljenja proizvoda. I sad ću ući malo detaljnije u svaki od njih. Što se tiče shapinga, evo je definicija baš iz knjige. Pustit ću vas da je pročitate. Znači, cijela poenta da se problem, jel, svaki projekat je po ShapeUpu mora da rešava određeni problem, da se on ShapeUp u smislu da je dovoljno oblikovan, da je dobro oblikovan ne samo problem nego i rješenje, da može da se ubaci u ciklus. Objasnit ću sad šta to znači. Jako je bitan taj pravi nivo detalja kada se projekat ubacuje. Da već krenem malo konkretnije da pričam, kada se projekat ubaci u ciklus, nemamo dizajn, ne znamo mi kako će to tačno da izgleda. Ali znamo neke stvari. Sad ću proći kroz to šta znam. Ovo je nešto što oni kažu da su wireframes, previše su konkretni. Ako ubacimo projekat sa wireframe-ovima, uglavnom se svi držimo tog nekog rešenja i tog izgleda rešenja i nema mnogo prostora da tim oblikuje rešenje nakon toga.
Ako zadržimo stvari samo na rečima, one su previše apstraktne i može svako da ih shvati na svoj način. Ono što je prava mera, kada bi se nekako objasnilo u rečima, ovo je nešto, ovo je kao projekat treba da je rough, solved i bounded, da bi se ubacio ciklus. Da budem sad malo konkretniji, proces shapinga sadrži nekoliko stvari. Potrebno je postaviti, da kažem, neke granice šta taj projekat u stvari predstavlja. Potrebno je donekle skicirati, ovdje ćemo proći taj deo šta u stvari znači, ako nemamo wireframe-ove i nemamo reči šta u stvari imamo. Potrebno je jako dobro deriskirati projekat, da ne uđemo u razvoj proizvoda i onda skontamo da u stvari nama treba mnogo, dva mjeseca da nešto uradimo što smo pomislili možda uradimo za nedelju dana. Dakle, moramo dobro da se bavimo deriskiranjem. I na kraju, posljednji, da kažem, rezultat shapinga je da se napiše pitch koji ima neke svoje delove. Sad ću se vratiti da pokrijem sve, čisto da sam teo da prođem koji su delovi shapinga kao prve stvari u shape-up procesu. Spomenuo sam set boundaries i tu je sad neka prva velika razlika shape-upa u odnosu recimo na Scrum i na neke druge metodologije. U Scrumu mi imamo recimo nešto što hoćemo da napravimo, kažemo imamo user stories, definišemo do nekog nivoa detalja šta je to što mi hoćemo, kako hoćemo da napravimo proizvod. I nakon toga timskim efortom estimatujemo, u smislu koliko će to da nas košta, jel? Koliko ćemo vremena trebati da uložimo da bismo mi dobili tu stvar. Shape-up je to brno skroz. Znači u shape-upu prvo za neki problem stavljamo apetit. Šta znači apetit? Mi krećemo od tih granica, kažemo hoćemo ovo da uložimo ili small batch ili big batch, to su jedine dvije, da kažem, vrednosti apetita. Small batch znači da će biti maksimalno dve nedelje, ne znači dve nedelje, nego maksimalno dve nedelje uloženo na taj projekat. Big batch znači da će biti projekat tokom celog ciklusa. Znači, ceo ciklus će određeni broj ljudi iz tima provesti samo na tome. E sad, koja je tu razlika? Mi ispitujemo neki problem, mi imamo različite pristupe i na kraju dođemo do nekog rešenja za taj problem. Naravno da moramo se konsultujemo. Ne možemo mi da kažemo da ćemo mi napravimo Eiffelovu kulu, ali da bude small batch. Nije to poenta, nego je poenta da se priča sa celim timom iz svih uglova. Product manager, design, QA, inženjeri. Moramo da znamo šta je realno. Ali stavljamo apetit u smislu, ok, mi ovdje recimo ako kažemo da je projekat small batch, mi ne želimo da uložimo više od dvije nedelje u taj projekat. Odnosno, želimo da imamo nekakvo rešenje, to oni nazivaju dan, šta im znači dan u shape-upu, da faktički pustimo našim korisnicima neku verziju tog rešenja. Znači, to može malo i da se razlikuje usput, recimo. Krenemo projekat kao small batch, naletimo usput, razvoj digitalnih proizvoda je hvala Bogu takav da uvek se naleti na koje kakve džombe na putu. Ali šta je poenta? Naletimo na prvu džombu i kao, ok, nismo ovo mogli da predvidimo. Šta ćemo sad? Ako hoćemo sve ovo da rešimo, nama treba još, ne znam, tri nedelje, recimo, otprilike. Uglavnom, probit ćemo small batch projekata ako ovo želimo sve da rešimo. Ne, ajde, stani, ajde da neke stvari stavimo po strani. Imamo mogućnost da sečemo scope, ajde da sečemo scope i neku verziju tog projekta ćemo završiti za dve nedelje. Možda nismo rešili sve probleme, ali ideja je da se ispoštuje taj apetit, jer je i sama procena da taj projekat, u njega hoćemo da uložimo u dve nedelje i produžavanje tog vremena ne verujem da će nam doneti neki benefit na kraju dana. Jednostavno, to vreme nam se neće isplatiti, odnosno nećemo imati ono što smo uložili, nećemo moći da vratimo ukoliko uložimo više. I jako bitan moment shape-upa je da tokom razvoja projekta
ljudi u timu budu uključeni i konstantno, da kažem, ako se naleće na neke probleme, da vidimo aha, kako sad ovo možemo da rešimo, da li možemo negde da skrenemo, da li nešto možemo da izbacimo, ali ono što, čega, ono što ostaje, da kažem, nepromenljivo je ovaj apetit. Za njega smo rekli da je small batch. I skroz je okej da se scope menja i da se seče. Znači, kad se ulazi u projekat, nema obećanja, mi za dve nedelje hoćemo to i to, nego znamo koji problem hoćemo da rešimo, okvirno rešenje i naredne dve nedelje se borimo za najbolju verziju tog feature-a, improvementa, koju možemo da uradimo, kažem, za to vreme koje smo odredili. Slično tako za big batch, samo tu ulažemo ceo ovaj ciklus. Ali jako bitan taj moment da se definiše vreme koje ćemo uložiti i da to ostane nepromenljivo, a da se ovaj različite stvari steče skop ili ostale stvari. Imamo pitanje, Mladene. Da li je PM taj koji definiše apetit? Ultimativno, da kažem da, ali nije ovako, to mora, da bi rekli da li je nešto small batch ili big batch, moramo da imamo niz razgovora, konsultacija u timu i na kraju dana će, da, PM reći da li je small ili big batch, ako recimo skontamo napred tokom deriskiranja proizvoda, aha, mi ako hoćemo sad recimo celo rešenje koje smo zamislili da implementiramo, to nam je sigurno big batch, ali imamo mogućnost da nešto isečemo, da nešto izbacimo, pričamo koji nam je, da kažem, najzahtevniji deo, koje možda negde u infrastrukturi imamo, nije sve sjajno u nekim delovima, pa ok, ako zaobiđemo to, možemo nešto da uradimo za small batch. I onda, da kažem, u zavisnosti od toga kakav je problem, koliko je, da kažem, bitan, kolika je procena da rešenje može da nam donese i različitih stvari na kraju dana, da product manager će se odlučiti da će to biti small batch ili big batch, ali ne može da ta procena dođe tek tako i da product manager kaže small batch projekat, a u stvari ono što da smo zamislili da pravimo neku ogromnu stvar. Znači, na kraju tu odluku, ali informisanu, donosi product manager, ali nakon deriskiranja u smislu aha, nećemo ovo da radimo kao big batch iz tog i tog razloga, ne verujemo da će moći toliko da nam donese pomaka u KPI-evima i onda se odlučujemo za small batch ili obrnuto. Da, ovo nam je jako bitno, ovde hoćemo da uložimo vreme, ne želimo neke male pobede, ovde želimo da grulimo žestoko, tako da na kraju dana jeste ovaj product manager, ali u ogromnoj saradnji s timom donosi tu odluku. To je faktički odluka, znači to nije procena, to je odluka koliko ćemo vremena tu da uložimo. Ok. Fixed time variable scope, to sam već spomenuo. Tu mislim da nema šta pretrano još da se zadržavam. Da, ovo je isto neka sličica iz knjige. E, i ovo je jako zanimljiv moment, good is relative. I dosta dobro oslikava tu kulturu, da kažem, i metodologiju shape-upa. Možemo neki feature ili proizvod da unapređujemo, ili samo da kažem, možemo neki deo u proizvodu da unapređujemo godinama. Znači, što više vremena uložimo, uvek ćemo naći makar neke sitne stvari, makar neke ono, u pikselima naćemo nešto što ćemo unaprediti na ovaj, nekom delu proizvoda. Ali pitanje je da li je to optimalno, da li je to dobro. I oni kažu dobro je relativno. Znači, možemo kažemo da li smo nešto dobro uradili, da li je dobro prošao projekat, samo na osnovu toga koliko mi hoćemo tu da uložimo, koliko hoćemo da unesemo sebe, da unesemo vremena. I onda na osnovu toga možemo kažemo, aha, pa ovo u stvari super, zato što i nije nam, da kažem, nije nam toliko bitan deo, ali hoćemo ovde da uložimo dve nedelje kao small batch, želimo da rešimo donekle probleme i to je to. Znači, to možemo da smatramo kao da je prošlo super, da je prošlo good,
A s druge strane, dok možda negde uložimo više vremena, ali na kraju dana nam se to i ne isplati, zato što možda smo uložili 6 nedelja, a jako smo, u principu, mi kad negde uložimo vreme, to znači da ne radimo druge stvari. Jel? Tako da uvek treba gledati da radimo najbolju moguću stvar i da se ograničavamo na 2 nedelje što se tiče small batch projekata, da toliko vremena ulažemo u to i onda se prebacujemo na druge stvari. Mislim, jako je ovo zanimljivo što je u ShapeUp-u u jednom dijelu knjige kažu kad dođe neka nova ideja za projekat, defaultni neki odgovor njihov je kao ok, cool, možda kasnije, kao no je prvi odgovor. No je prvi odgovor u smislu nećemo to sigurno sad raditi. Nego će doći period možda kad će ta ideja sazreti, doći će pravi moment. Ali cijela poenta je da se ulaže, da se odlučuje, donosi informisana odluka koliko vremena uložimo u svaki projekat i da se, da kažem, najviše izvuče samim tim iz svakog projekta. Ajde, nastavim dalje, možda ću sa ovim ostalim delima uspeti malo još to više da približim. Dolazimo do onog dela, ok, definisali smo recimo problem, radimo na rešenju, rekao sam ne pravimo wireframe-ove, a ne ostajemo na rečima, šta je to što imamo? Dve neke tehnike po ShapeUp-u su dosta, su se pokazale, da kažem, njima kao jako dobre, to su breadboarding i fat marker sketches. Znači, ovo nije nikakva rocket science. Cijela poenta je da se nekako i prikaže, ovo je neki njihov pitch i gde su prikazali, samo recimo postoji neki invoice, da li je ovo ekran ili je pop-up, nebitno. Ne može da se vidi iz ove skice da li jedno ili drugo, ali namerno ne može da se vidi, da bi se ostavila sloboda timu da to implementira na najbolji mogući način, da osmisli rešenje na najbolji mogući način. Šta će biti tu? Biće neka opcija pay, ovo je ovde strelica, znači će klik na to, voditi na neki pay invoice koji će u sebi imati ova sva polja, imaće submit akciju koja će imati ovo. Znači ovo je samo ona definicija, neka ništa komplikovano, ali namerno u pitchu samom nema više detalja kako bi tim, dizajner, inženjeri, QA, product manager, kad kick-offuju, kad krenu sa radom na proizvodu, u stvari formirali kako će finalno da izgleda taj ovaj projekat. Evo recimo ovo je i na samom base campu, kako je u pitchu izgledala njihova to-do lista, su pravili u jednom momentu. Evo kako to izgledalo, znači, ovo je u njihovom pitchu stalo. Sad, moguće da ovo izgleda kao smešno, ali namerno izgleda tako da ima savršen nivo detalja. Znači, zna se, bit će pod grupe neke, ovo ovde predstavlja pod grupu, bit će neki to-do-ovi, aha, ovde je neka druga pod grupa, moći će ovde da se klikne za neke dodatne stvari se dodaju. I evo na kraju, dobro, na kraju, kako to izgleda kad se implementira kod njih, u principu, to je to, mogu da se vide obrisi iz pitcha. Isto tako kad su implementirali kalendar, ovo, da kažem, na prvi pogled izgleda kao da neko seo i na brzaka ono nešto skicirao, što u principu jeste, ali je dosta toga ovde kroz ovaj sketch rečeno. Šta je rečeno? Evo kako će izgledati kalendar. Imaćemo 2 meseca, ovo je jedan mesec, ovo je drugi. Nećemo pisati nazive sastanaka ili eventa u kalendaru, nego ćemo samo stavljati tačke kada postoji nešto za određeni dan, a dole će biti informacija o svakom eventu. Mislim, sad sam ja to rekao, ali to je potkrepljeno rečima u pitchu. I na kraju kada se napravi to, evo kako izgleda. Znači, isto tako ovdje na skeču se vidi da su ovo strelice kako će se, da kažem, prelaziti sa jednog na drugi mesec. I evo na kraju kad se to implementira, evo kako izgleda. Znači, naravno da je tu još puno toga unešano, neke stvari su nadograđene, neke promenjene, ali u samom pitchu postoji nešto što je skica rešenja kao jedna jaka početna polazna tačka
s kojom tim može već da krene projekat. Ono još što se radi tokom shapinga je da se adresiraju rizici. Traže se, oni to zovu rabbit holes, ako imamo neke rizike, da li tehničke, da li dizajn, bilo koje vrste, mi tokom samog shapinga bavimo se njima, da riskiramo proizvod, pokušamo da skontamo koji su nam, gde može da zapne, tako da kažem, i prvo se bavimo tim stvarima i deriskiramo proizvod u smislu, ok, svesni smo da imamo nekih potencijalnih poteškoća, ali smo dovoljno deriskirali da znamo da recimo ovaj projekat je definitivno, može da se napravi dosta dobro rješenje za 2 nedelje ili big batch. Uglavnom da se mora o svakom potencijalnom problemu da se porazmisli, popriča, što ne znači da treba i da se sve reši. Jednostavno da se riskira da budemo spremni i da se osjećamo, da kažem, dobro kao tim, da kažemo, ok, ovaj projekat je dovoljno riskiran, mi ovo možemo da ubacimo kao small batch, zato što možemo rešenje na taj problem, da neku vrstu rešenja za taj problem završiti za 2 nedelje. I takođe, ok, scope hammering, smanjivanje skopa, o tome sam već pričao, i ovom isto da ima jako puno konsultacija sa inženjerima i sa tech strane ljudima, da vidimo šta je, da kažem, realno da se uradi. I kao poslednja stvar u shapingu je pisanje pitcha. Samo još jednu stvar, znači, da podsjetim. Sve vreme sad, do sad pričamo o shapingu. Proizvod shapinga je pitch. A šta je pitch? Pisani dokument koji ima ovih 5 stvari obavezno. Znači, ovo je, da kažem, neki template za pitch, šta sve treba da sadrži. I to samo da kažem, pa ću onda preći ove detalje. Kada se, da kažem, objavi ono pitch, to opet, pričao sam o asinhronoj komunikaciji, objavi se kao neki dokument, tekst sa skicom rešenja, ne to, nego ovo ovde sa skicom rešenja. I ljudi su pozvani da daju feedback i svi relevantni, da kažem, ljudi tu su, da kažem, i obavezni da daju feedback. Ako neko od inženjera napiše pitch, product manager, da kažem, u obavezi da to pogleda, skonta i da feedback na to. Naravno, nije u obavezi da kaže da to ulazi u sledeći ili neki od ciklusa, ali i tekako u obavezi da da feedback i da vidimo da li tu imamo kandidata na kome možemo da radimo. E sad, šta ima svaki pitch? Ima faktički sumirano sve ono što smo istraživali tokom ovog ovde shaping procesa o kome smo pričali. A to je problem, jasno definisan koji korisnički problem mi ovde rešavamo, apetit, pričali smo, znači da li je small batch ili big batch, koliko vremena tu želimo da uložimo, solution, rešenje koje onako uz ove skečeve je potkrepljeni i narativom, isto tako jako bitan deo je narativ, da se ljudima objasni zašto mislimo da će baš ovaj solution, ovo rešenje adekvatno adresirati problem. I naravno su ljudi i tekako pozvani da daju komentare, da li se, da kažem, ne da li se slažu, nego ako neko ima perspektivu da misli da to rešenje uopšte ne rešava ovaj problem, tu kreće jedna kvalitetna diskusija da vidimo da li ćemo doći do možda i nekog boljeg rešenja, što se neretko dešava. Rabbit holes, pričao sam i o tome da se deriskira projekat iz svih uglova. I no go zone, isto jako bitno, gde jasno treba staviti do znanja šta je nešto što ne želimo da radimo svojim projektom. Znači, ako recimo radimo neki improvement feature-a, možemo kažemo nećemo uopšte da radimo neki redesign. Znači, ostavit ćemo, koristimo sve iste elemente, nije nam vreme da radimo redesign celog tog dela, samo hoćemo da rešimo neki korisnički problem, možda neku stvar da smo prepoznali iz analitike, da se ljudi spotiču, da ne mogu da završe neku akciju. Znači, nećemo redizajnirati izgled, hoćemo da pokušamo da napravimo, prilagodimo iskustvo, da jednostavno pokušamo da adresiramo taj problem, ali jasno iskomuniciramo na početku, ne želimo s ovim projektom da radimo to, to i to. Ok, i kad imamo ovaj pitch,
šta u stvari se završava. Sa pitchem se završava ovaj prvi shaping deo. Pitch je u stvari, da kažem, kandidat za neki od sledećih ciklusa. E, tu isto dolazi jedna zanimljiva stvar u shape-upu. U Scrumu, ili mislim i u drugim, da kažem, metodologijama, uglavnom postoje neki roadmape i neki planovi, da li za blisku, da li nekad i za malo dalju budućnost, pa neretko i prioritizovane liste feature-a na kojima hoćemo se bavimo od ovog trenutka. U shape-upu, ono što je isto velika razlika, razmišlja se ovako. Ako sad recimo počinje ciklus sledećeg ponedeljka, ajde zamislimo tako, treba da počne development ciklus sledećeg ponedeljka, mi ćemo ove nedelje objaviti plan sledećeg ciklusa, plan tog ciklusa od 6 nedelja i van toga nemamo apsolutno nikakvu listu prioriteta i ne znamo da kažem u tom trenutku šta ćemo nakon toga raditi. Ono što recimo mi u Fishing Bookeru, šta nas da kažem drži, imamo OKR-ove i ciljeve godišnje, ali nemamo isplanirano, evo konkretno nam se ove nedelje završava ciklus, pravimo polako plan za sledeći, ali ako me pitate sad u onom tamo ciklusu šta ćemo raditi, apsolutno ne znam. I s jedne strane to ostavlja dovoljno onako veliku fleksibilnost da kad dođe planiranje ciklusa, jako, ne kažem, fleksibilni smo da planove promenimo. Mislim, promenimo zato što nismo ni planirali toliko unapred, ali spremni smo i da neke stvari, ako se pojavio neki novi pitch, neki novi kandidat, a smatramo da je timing savršen, spremni smo jako brzo da to ubacimo u development. A sa druge strane ima nekih pitcheva koji onako, da kažem, stoje i neko duže vreme, mesecima, nešto možda i po godinu danas stoji i kada shvatimo, aha, sad nam je pravi tajming ili što se tiče KPI-eva, tima, raspoloživosti tima ili jednostavno se poklope neke kockice, ubacimo to u ciklus. E, samo da imamo pitanja. Da, Jelice pita zašto baš 6 nedelja. E, super. Super, super pitanje. Do toga je Basecamp došao prilično eksperimentalno. 6 nedelja je po njima period koji je dovoljno veliki da može da se napravi onako prilično nešto smisleno, pogotovo recimo neki big batch projekat od 6 nedelja, što je oko meseci i po dana, može nešto onako prilično nesmisleno, nego onako prilično veliko može nešto se napravi, ali opet s druge strane nije previše dugačak da sve vreme ti vidiš nekako kraj. Nije to toliko ni puno, 6 nedelja. I sve vreme imaš taj neki pritisak kraja da te onako ne pusti. Recimo, nekad se dešava, ako kažemo samo neki plan, hoćemo u 3 meseca naravno da uradimo nešto. Taj period od 3 meseca zna ako bude ima vremena. I sad otegne se neke stvari na početku i onda kako se približava kraj, svi se onako, da kažem, upregnu i kao što je većina nas i ono, završila fakultete, ispite, sve nešto u zadnji čas. E, ovih 6 nedelje, da kažem, nije toliko dugačko. Znači, kad već krene ti već druga, treća nedelja, već si tu na pola ciklusa, osjeća se taj, da kažem, vremenski pritisak i nema tog prostora kao ok, sad ćemo mi to polako na tenane, ima uvek to nekog zdravog, aha, nema mi puno vremena ljudi baš za ovo, ajde vidimo šta možemo, šta ne možemo, da li nešto da sečemo, da li nešto da promenimo, da li nešto da uhakujemo, mislim, šta god da dođemo do rešenja. Tako da su oni prilično, da kažem, mislim da su imali različite i pokušaje i da je ovo nešto do čega su došli, a iz mog iskustva iz Fishing Bookera jeste to neki onako, mislim, prvih nekoliko ciklusa ja se začudio koliko to brzo prođe. Iako sam kao pomislio, aha, 6 nedelja, sad ćemo mi u ciklusu, da ima puno vremena. Jednostavno, ono, nije toliko dugačak period. I bilo je možda još jedno pitanje,
Evo još jedno od Suzane, da se nadovežem na Jelicino pitanje, da li je vaša kompanija probala da odstupa od preporuka okvira i da li ste išta od metodologije prilagodili od implementacije? Da. Jesmo, nismo skroz, neke stvari nisu skroz by the book. Čini mi se da ovaj betting o kome ću sad pričati, da je po njima da se onako prilično odigrava van tima. Mi s druge strane hoćemo i da uključimo i tim, da li da neki plan, makar draft plan ciklusa objavimo timu, da čujemo, dajte ljudi feedback ili ima nekih kandidata koji mislite da je sad pravi timing, da sad mogu da nam donesu puno. Tako da ono, mi dosta hoćemo i tim da uključimo u taj betting proces. Van toga gledamo prilično da smo po knjizi prilično makar se trudimo, aj tako da kažem. Ima nekih stvari koje da kažem hoćemo po knjizi, ali ne uspevamo skroz, ali to nije ovo, nije kao mi smo prilagodili sebi, nego samo još radimo na tome da nam sve klikne i da uskočimo to. Recimo, jako je teško nekada raditi na pravi način sa apetitima. Jer ono, kreneš, mislim, šta se u praksi dešava, kreneš small batch, mi smo kao da je riskirali, ali ispostavi se, u stvari, čekaj, neko je krenuo to da radi, u stvari, neku ogromnu džombu smo previdjeli. To je verovatno posljedica što da riskiranje tokom shapinga nismo uradili dobro, ali da se dešava, dešava se. I onda sad tu možda odstupimo nekad u smislu šta nam je činiti, ovo u stvari nije small batch projekat, ili ako je small batch, onda treba da ga potpuno sakatimo. Tako da, u principu nije baš ni da odstupimo, samo neke stvari, ono, i dalje da kažem, i mi učimo, i usput dok primenjujemo, i pokušamo da dođemo do tog nekog nivoa da baš na pravi način baratamo sa apetitima i ostalim stvarima. Imamo još dva pitanja. Jedno od Vladimira. Kako se apetit za neki projekat uklopi i složi vreme rada UX-a, dev-a, QA-a, tako da svi uvek imaju šta da rade ceo ciklus? Da. E ovako. Nisam dobro predočio i to. Ajde kažem, imamo pitch, evo zamislite sad da imamo ovaj ovde pitch kalendara, objašnjeno otprilike kako radi ovo, da su ovo strelice na koje hoćemo da se vide dva meseca i da ih tako šaltamo, da kažem, po mesecima, i objašnjeno kroz tekst i kroz ove skice, i recimo ubacimo ovu ciklus. I sad, da li ovo spremno da tim krene da radi na njemu? Po shape-upu i tekako jeste. Zašto? Nama svaki projekat kreće sa kick-offom, gde su uključeni svi ljudi koji rade na tom projektu. To nam se ispostavilo kao jako, jako dobar početak jednog projekta. I to je moment kad ono, i tekako hoćemo sinhronu komunikaciju, odnosno hoćemo sastanak. Nekad taj kick-off traje bez zezanja 10 minuta, nekad potraje, ali mislim da nikad ne potraje više od 45 minuta sat. Šta se tu dešava? Još jednom prođemo prvo da vidimo da su nam svima jasni ciljevi, šta s ovima hoćemo da postignemo i problem koji rešamo. Jako nam je bitno da svi ljudi to skontaju, jer onda i usput, ako vide, u stvari, pa čekajte ljudi, ovo je nama problem koji hoćemo da rešimo, to možemo i na neki drugi, mnogo lakši način, to je ono što, da kažem, je srž shape-upa, pa super, daj, skroz smo spremni da i rešenje malo prilagodimo, ako to ulazi u apetit i ako gađa pravi problem, mislim, to je onda idealno. I super je kad neke takve stvari dođu od različitih članova tima. Da li je to QA, da li je engineer, da li je designer. Ovo pitanje konkretno, recimo kick-offamo sastanak, designer, znači očigledno ima posla da ovo dovede do nekog nivoa kako će izgledati finalni proizvod, ali inženjer i tekako ima ovde materijala za rad u smislu, ja znam koliko će se videti ovde meseci, znam koji će biti opcija, znam na što će moći se klikne, već se kreće da se pravi
neka verzija proizvoda, da li to bilo sa ono dugmićima, da kažem, bez nekog finalnog izgleda, ali te kako može da se krene, da se pravi ono logika iza i da se prave neki prvi gradivni elementi. Nekad na nekom delu okruženju, bukvalno developeri ovako nešto izbace, kao evo ga, nemamo još dizajna, ljudi, evo kako će to prilike izgledati. Mi uzmemo malo se poigramo, pričamo usput i jako rano možemo da, da kažem, i uočimo neke problemčiće kad krenemo to da koristimo na nekom okruženju. E, usput, ljudi su na vezi. Kako napreduje development u jednom momentu, ok, sad će se doći do momenta da nam treba kako izgleda dizajn da bismo to finalizirali, ali do tog momenta dizajn je već, product designer je već završio, da kažem, došao do nečega, da li, i često uključi tim, ne često, nego uvek uključi tim za feedback, nekad imamo i više različitih rješenja, pa radimo kao AB test, ABC testove, tako da gledamo da, da uvek, mislim, ovo kaž, ako kažem kao da li se imaju posla, imaju, znači imaju u smislu što nekad ljudi iskoče ono iz komfort zone, pa ako treba, svi smo sve završili, a ćemo, završava nam se ciklus, ajde sad svi da ovo istestiramo. Tako da ima i toga, ali što se tiče ovog početka, verovatno je to naj ono pipavija tačka, gledamo koji su nam sledeći koraci, ko šta može već da krene da radi i kako će to da se uklapa. Ako imamo backend posla, dogovorimo se na početku kako će izgledati komunikacija klijenta i backenda, tako da može već ono, klijent da krene da radi, s druge strane, backend svoj posao i u nekom momentu se to i to gledamo da u što ranijem momentu pokušamo to da spojimo. Tako da to rešavamo ono komunikacijom, definisanjem sledećih ono action pointa. Ako je recimo neki projekat samo redizajn, onda moramo da krenemo, treba nam dizajn da bismo ono jel, tu će ljudi biti blokirani, ali u taj projekat ulazimo malo i drugačije. Ako je projekat redizajn, vidimo da nam negde baš treba osveženje, onda ćemo ući i baš sa dizajnom na kiku. Slobodno mi kažete ako na neko pitanje, ono, mislite da nisam odgovorio, ako vam još nešto zanima, slobodno se nadovežite da uđemo u detalj. Ja se nadam da na ovo jesam odgovorio. Šta, još imamo par pitanja? Imamo još nekoliko, da, pitanja stižu. Miloš pita kako su vaše iskustva vezane za priklapanje developmenta i testinga između bečeva ciklusa? Priklapanje developmenta i testinga između bečeva ciklusa. Nisam 100% siguran da... Miloše, možda da se odmutiraš pa da se... Da, slobodno. Da malo... Tako je, da pojasnim. Naprimjer, small batch treba da traje 2 nedjelje i development traje, oduži se, možda i duže od 2 nedelje, da šta su krenuli da kažem QA-vi da testiraju, ako još ništa nije gotovo. Mm-hmm. Iako se dođemo do, da kažemo, 6 nedelja do kraja, development nije gotov, mislim, zavisi koliko vam traje testing, naravno, da li je manuelno, da li je automatski, kakva su vam iskustva sa tim, da kažem. Da, nama recimo QA je uključen, ovo što sam spomenuo, kick-off. Uključen je QA na tom kick-offu, šta smo imali neke super primere, da je QA jedna od prvih stvari kako smo i krenuli u projekat, napisani su bili neki test case-ovi koji su te kako pomogli tokom razvoja, a sad ovo pitanje ako se oduži development, opet mi moramo da računamo da nam treba QA za neke stvari, recimo, možda za neke stvari sve da kažem pipa je, pa je potrebno i više testirati, ali onda to moramo da kažem da razmišljamo o tome i kad kažemo da je apetit small batch, da razmišljamo da za te 2 nedelje već mi plan je da se to, da kažem, pusti, znači da je već QA gotov. Tako da i to isto mora da se uračuna, da se stavi u računicu. I i idealno je da se tokom razvoja, da, to ću isto doći, mislim da je najbolje kad budem prošao jedan deo sledeći, vratit ćemo se na ovo pitanje, jer je jako bitno kako pristupamo tom razvoju. Jako je bitno da se taj scope, jedan projekta, izdeli pametno na manje scope-ove koji mogu, da kažem,
i donekle nezavisno da se rade i već se podignu da li je neko testno okruženje i da se ne čeka da sve bude gotovo. Evo, sve smo završili, ajde krenemo QA, nego da je QA, da kažem, utkan i tokom tog developmenta kako se koji delit završi, da može da se uključuje. Naravno, to pričam kako je ono po knjizi i nekad i mi ne uspemo skroz tu da dođemo, ali jeste cilj da u tom smeru idemo, da kažem. Ali prođe, vratit ćemo se još posle na ovo pitanje, jer ću objasniti jedan deo kad dođemo do baš samog razvoja. Ali ima još neko pitanje? Da, ima. Iskreno ti kažem, meni je u ovoj priči samo malo zafalilo ko je odgovoran za svaki od koraka koje si pomenuo, pošto mi se čini da si na različitim koracima pomenuo različite ljude, pa možda samo da prođeš. Da. Pa u principu pičeve kod nas u ovom smislu, mislim, najviše pišu product menadžeri, ali imali smo i tekako i primere i product dizajnera, bilo je baš iz različitih pozicija, inženjera, customer happiness team, je krenuo baš neke fine stvari da skroz sve sa ovim, po ovom principu piše pičeve, ali ko je, da kažem, odgovoran, ono, PM je tu, znači njegova odgovornost da imamo dovoljno veliki, da kažem, skup kandidata, pičeva, odnosno kandidata za ciklus, da bi to se imalo smisla, da bismo imali, da kažem, odakle da biramo koje su stvari koje će nam sad najviše doneti. A što se tiče developmenta, dosta stvari je, da kažem, i na inženjerima da to izguraju, ali opet i na product manageru koji će biti neko tu da onako bude neko vezivno tkivo i da donosi odluke, aha, ako negde baš treba da ono skrećemo, došli smo do ogromnih, da kažem, ne problema, nego ono što sam spominjao, džombi na putu, ajde jednostavno ovo skroz da pomerimo, ajde izbacimo skroz ovaj deo iz rešenja, ne moramo da idemo s time, PM, da kažem, ima tu i odgovornosti i moć, ali to isto i tekako poželjno da dolazi od strane inženjera u smislu, čekajte ljudi, ovde nešto neštima, ovde imamo problem, imamo mnogo lakših rečenja za ovaj problem, a mi radimo ovde nešto komplikovano. Tako da kažem, od inženjera više onako dobro je da dolaze takve stvari, ali PM ima tu odgovornost da preseče ili da skroz izbaci nešto iz skopa i slično. Ali tekako je uključen tim u to i feedback. I mislim da je ovo Suzanino pitanje isto ima smisla da odgovorimo sad da je vezano za ovu priču, a Nikolino, posle toga bih možda ostavila kad završiš ovaj treći deo. Važi. Mi se da je malo više vezano za to. Suzana kaže, da li cilj jednog projekta mogu biti dva prototipa koji će se dalje testirati sa korisnicima ili se user testing odvija u sklopu jednog dev ciklusa? Kada radite AB testing generalno i kada radite AB testing generalno i da li postoji najbolja praksa kako bi outcome ciklusa bio izvesniji? Da. Ovo kad sam spomenuo AB testove, mi puno eksperimentišamo na taj način u smislu da neke stvari puštamo kao A, B, C testove u smislu različite vrste rešenja pustimo na produkciju, ali pustimo korisnicima i onda kroz podatke gledamo. A što se tiče ovog pitanja, da li nekad bude cilj projekta da napravimo neke prototipove koje ćemo testirati s korisnicima, ima nekih projekata, da kažem, može biti, ali više u vidu nekog izuzetka, jer ima nekih projekata koje su jednostavno, hoćemo nekim potpuno novom stvari da se bavimo u proizvodu i jednostavno ima nečega što je nemoguće uraditi to za 6 nedelja. E, onda ga treba smisleno, da kažem, rasparčati i rekao bih da je sad, to je možda nešto da onako neke stvari mi uzimamo i po našem nahođenju koje možda nisu ni po knjizi, ali jednostavno vidimo da nam ima smisla, da nam se uklapa
i što da ne, hajde da provamo tako. Tako da ovo što je spomenuto, da li nekad napravimo prototipe koje ćemo testirati, da li ako treba da se bavimo nekom baš velikom temom, i možda je pametnije da mi pokušamo bilo kako da dođemo do nekih zaključaka da li idemo u dobrom smeru, a ne možemo to da uradimo na produkciji ako recimo nešto toliko veliko da sad bi nam trebalo 3 mjeseca da napravimo 2-3 različite vrste, što ono, ne, vrste tog rješenja što nema mnogo smisla. U tom slučaju imalo bi mi smisla da kažemo ajde da odvojimo određeno vrijeme, pa možda ubacimo i kao projekte, da, i da dođemo do nekih prototipova za koje imamo plan da testiramo s korisnicima. U tom smislu da, ali ovo što sam spomenuo kao AB eksperimente, mislio sam na stvari koje imamo neku promjenu u proizvodu, mi to napravimo kao eksperiment tako da će 50% ljudi videti promjenu, 50% će ostati sa starim i pratimo da vidimo kakav je efekt. To najčešće radimo. A ovo sa prototypingom, da, radimo, ali nekad radimo sami, onako, da li među sobom, pogledamo da li koristimo neke toolove, da to istestiramo online sa ciljnom publikom, ili bilo je ljudi baš koji su ciljna publika, koji su dolazili kod nas u kancelarije, da s njima smo radili usability testove, ali da kažem, što se tiče razvoja, ne koristimo to toliko često da kao odvojimo ceo projekat da bismo napravili prototipove koje ćemo testirati s ljudima. To je eventualno nešto baš, baš veliko. Pravimo prototipove, čisto da bismo mi isprobali različita rješenja, da li online brzo nekako testiramo, dolazimo do zaključka i nastavljamo sa implementacijom baš u proizvodu. Cijela ideja nam je da što pre makar mali sitne stvari ubacujemo u proizvodi i pokušamo da ga unapredimo. Ok, predlažem da nastavimo, jer ovaj ovdje drugi, treći deo su kraći dosta. I predlažem da sad pokušam da onako prođem i taj deo, jer su bitni, i onda da pokrijemo ove ostala pitanja. Sad je 19:30, se to uklapa? Ana, da, uklapa se, to sam i ja htjela da ti predložim. Nikolino pitanje jeste vezano za tokom trajanja ciklusa, tako da nekako uklapa u taj drugi deo. Da, u principu to kontam da je ono i najzanimljiviji deo, ali evo pokušat ću brzo samo da pređem ovaj betting deo i onda ulazimo u building, odnosno u sam ciklus. Betting deo, to sam spomenuo da možda ono, ne radimo baš kao po knjizi, jer tamo mislim da baš neko onako van tima skroz dođe sa planom. Pokušavamo da uključimo tim, što više šerujemo draft planova, pokušavamo da pokupimo feedback. Ali ono što je jako bitno, znači u ShapeUpu, kao što sam rekao, nema prioritizovanog backloga. Mi imamo mjesto, koristimo product board za to, pokazat ću, znači kako smo grupisali sve naše feature i pointa da su nam ovdje puno nekih stvari još izdeljeni po različitim delovima proizvoda. Tu su nam izlistani feature, ali oni nisu prioritizovani. Znači oni su više, da kažem, nekako da kažem nabacani, ali grupisani po određenim delovima proizvoda. I šta je ono što radimo pred svaki ciklus? Pravimo plan. E sad kako? Nama ti projekti nisu sad kao da nasumično ih niti posjeć, ne idemo posjećaj kao šta bi moglo da bude dobro, šta ne. Imamo OKR-ove, znamo šta su nam, to je da kažemo odvojena tema, ne bih sad ulazio detaljno, ali imamo neke ciljeve godišnje i kvartalne i koristimo i te kako podatke, učimo iz njih, informišemo se iz njih, čitamo revjue naših korisnika i sve to koristimo kako bismo, da kažem, opet je to procena, procenili koji kandidati, koji projekti bi mogli, da kažem, najviše da nam donesu, koje bi mogli da nam neke KPI-eve podignu na nivo koji bismo želeli, da se približimo tim ciljevima koje jurimo, premašimo, što da ne. I onda ovo su neka pitanja koje po knjizi
ovaj, da kažem, na tom betting table. To je po knjizi sastanak, mada kod nas se to asinhrono rešava time što product manager napiše draft plana za svoj ciklus, podeli sa svim stakeholderima, tako da kažem, koji daju feedback i nakon toga se ovaj upakuje, odnosno finalizuje plan. I to je i tim uključen ovaj, kao jedan, kao ono, za feedback, kao jako bitan stakeholder. Ovo su neka pitanja koja se postavljaju za svaki od tih kandidata, koji imamo neki kandidate za ciklus, da li taj problem možete vredno rešavanje, da li je pravi problem koji sad treba da napadne, da li je dobar apetit za neki projekat smo stavili, big batch, da li je opravdano to vreme koje hoćemo da ulažimo, da li možemo da ovaj, promenimo nekako rešenje da bude small batch, ili možda uopšte, ako ne možemo da promenimo, možda to nije pravi projekat koji uopšte treba da ubacimo u ciklus, možda treba skroz da odustanemo od njega. Dosta ima tu fleksibilnosti, ovaj, i to je ono što je u principu po meni dobra strana. Znači, spremni smo nečega da odustanemo. Spremni smo nešto što je možda i juče neko okačio oko piča, ali je savršen tajming zato što se, ne znam, poklopilo, možda, možda se poklopilo s nekim holidayem, nekim praznikom u Americi koji ide sad, sjajna ideja i možemo sad da je napadnemo da bismo ovo ispunili, može da upadne odmah u sledeći ciklus. Da li je rešenje atraktivno, da li je pravo vreme, za neke stvari jednostavno nije pravo vreme, da li zbog neke stvari u proizvodu, da li zbog tima, evo, are the right people available, da li su pravi ljudi koji bi trebali time se bave available. Tako da to je neki proces odlučivanja šta će ući u sledeći ciklus i kad imamo plan, ajde kažemo u ovom trenutku imamo plan, počinje ciklus, i šta sad, kako tu pristupamo. Ovo ćemo sve proći. Rekao sam već da na početku svakog projekta mi uradimo kick-off i otprilike, znači, znamo koje su te obrisi rešenja. Ono što je jako bitno da se uradi, da se taj scope, ajde kažem, projekta iscepka na koliko god je moguće nezavisne celine koje mogu i odvojeno da se napadaju. Pa možda i odvojeno, što sam spomenuo, da se ovaj nekom testnom okruženju, nekad i na produkciji, ovaj puste, kako bismo onako što pre videli kako to izgleda, kako bi ono što je bilo pitanje QA mogao već dok se ne završi sve da krene da testira. I zato to je jako bitno ovo iscepkati na pravi način. Ovo je ono što je, mislim, svima poznato kao u teoriji. Ti na početku možda napišeš da ima x, ovo su kao neki to-do-ovi, x stvari koje treba se urade za projekat i kao ideš jednu po jednu, završio si ih sve. To tako je samo u teoriji, u praksi je uvek krene to super i onda se samo ovaj, negomilavaju nove stvari iskaču. I tu je jako bitan onaj moment da se osjeti, ako je nešto small batch, da se osjeti, aha, ljudi, ovo nećemo rešavati sve što nam usput ispadne. Ne, mislim, neretko se onako skrene i pažnja posveti nekim stvarima koje možda ne rešavaju onaj problem od kog smo krenuli. Tako da treba onako imati konstanta neki, biti svestan da mi možemo ovde svašta nešto da uradimo, sve da uradimo ovaj na način kao koji bi hteli, da podignemo idealnu infrastrukturu, da dizajn bude savršen, da nešto redizajniramo da bi bilo idealno, da, ali ako krenemo tako da razmišljamo, pobeći ćemo jako brzo do onog small batcha od dve nedelje i više nismo ni sigurni da li je to sve vredno, da kažem, raditi, tako da treba imati onako ovaj, uvek tu taj moment, aha, ajde da vidimo koju verziju ovog rešenja mi možemo kao small batch projekat da izguramo za dve nedelje. Koliko se često dešava tokom bettinga, pitch bude odbijen ili odložen? Koliko preko kapaciteta tima treba pripremiti pitcha kako bili sigurni da imamo dovoljno spremnih stvari za sledeći ciklus? Da, super pitanje, ideja da toga imamo što više. Nema nekog zvaničnog momenta kao ovaj pitch je odbijen ili je prihvaćen. Više onako je to dolazi kao neki prirodni zaključak kad se objavi pitch i dolazi feedback. Iz feedbacka onako
već može se protumačiti da li tu imaju neke stvari, u stvari samo treba malo da pivotiramo to rešenje i možda ćemo doći do nečega onako koje je ja kandidat, ali nekad se desi da se jednostavno feedback bude aha, u stvari smo probali pre 2 godine možda tu identičnu ili sličnu stvar, nije išlo zbog toga i toga i toga, i eventualno ako imamo neke predloge kako te stvari da rešimo, možemo da oblikujemo rešenje i pravimo tako. A što se tiče broja, ne znam, ali ja kad sam i došao u Fishing Booker, tu sam nekih 8 meseci već, već onako postoji jedan ozbiljan skup ideja, često mi se dešavalo, smišljam neki pitch, pišem, istražujem podatke, i onda kao, dečko, probali smo tri slične stvari, evo možeš da vidiš neke rezultate koje smo imali, pa sam onda ja pokušavao da nadogradim nešto ili probam neku različiti pristup tim problemima. Tako da što tiče broja, stvarno ne znam koji je to broj, ali je sigurna stvar da toga ne može da bude previše. Znači toga ne može da bude previše i mi sve što onako kad kažem neko objavi pitch, ide feedback i iz feedbacka se vidi kao super, ovo deluje da je stvarno pravi problem za rešiti i rešenje totalno ima smisla, možda je nešto što možemo jako brzo da uradimo. To nam ono iz tih nekih tog nekog feedbacka vidi se da to u stvari ono automatski postaje i kandidat i ubacujemo ga na našu listu. Ali opet da ponovim, default neki odgovor je kao, to je po knjizi odgovor je kao no, maybe later. Znači stvarno to ono kao možda malo surovo zvuči, ali više zbog toga treba nekako ohrabriti ljude da daju što više pičeva, a s druge strane kao da samo ovaj pič možda će mu pravi timing biti za 5-6 meseci. Tako da tu treba nekako onako svi da dišemo ko jedan, da shvatimo u stvari što odbiju se ti, nije da se odbijaju, nego ne ulazim u razvoj pošto poto za svaki pitch, nego baš kad se sklope kockice i kad shvatimo da je nečemu vreme da krenemo se bavimo. Ne znam, Ana, da sam odlutao, da sam ti odgovorio na pitanje. Jesi odgovorio si mi, ja nisam očekivala ćeš sada odgovoriš nego na kraju, aha, ako nam ostane vremena, ali dobro, hvala ti. Samo ti nastavi, okay. pa ćemo dalje. Da, kako, ovo je neka stvar, kako oni po ShapeUp-u se prati progres svakog projekta. Ajde kažem, ovo je imamo small batch projekat i oni bukvalno koriste, imaju feature u svom toolu Basecamp za kill chart. Leva strana je, bukvalno idemo uzbrdo i mi dalje ne vidimo kraj, ne vidimo ovaj finish, jel, dok se penješ od uzbrdo ti ne vidiš tamo kraj i dalje si u ti nekoj unknown zoni, pokušao da skontaš šta radiš i šta ti sve treba da dođeš do tog cilja i uglavnom ovaj deo malo duže traje. I kad krene ciklus na početku, nekako delo je dosta tiho, kao da se ništa ne dešava, u stvari dosta ljudi onako bistre sa sobom kako ovaj problem u ovim okvirima sa ovim predlogom rešenja, kako da napravimo najbolju moguću verziju toga za 2 nedelje, ako pričamo o small batch projektu. To je ono što ljudi trebaju da imaju u glavama na početku i kažem, ne dešava se tad puno. U smislu, nema puno proizvoda rada, ali najviše je ta razmišljanja, ta treba da se ulazi u diskusije i da se polako penje gore. Ono kako se prati po ShapeUp-u progres je prilično onako nesubjektivno, ali nije nešto matematički. Znači, nešto smo uradili, imali smo, skontali smo neke stvari i mi trenutno, evo ovde smo trenutno, ovde je tačka, i recimo rešili smo još par stvari i došli smo u moment da nam je prilično jasno šta treba da uradimo, samo treba sve to se uradi, onda bi u toolu prevukli gore i rekli uz neki tekstualni opis rešili smo, odnosno shvatili smo kako ćemo pristupiti svim delovima ovog rešenja, evo nekog plana i jednostavno je ostalo samo to sve da se uradi. Tako da je ovaj prvi deo figuring out what to do, a drugi je getting it done. Ne znači da isto traje ovo penjenje koje je ispuštanje. Mislim, neko kad bi i fizički trebao da pređe peške, duže bi se penio nego što silazi. Uglavnom jeste tako da je duži, često se desi da je više vremena se provede levo. Ali nekad je i obrnuto.
ono, ja, nekad se desi da brzo ti skontaš šta treba da radiš, ali u stvari ima tu da se radi puno posla, pa nekad se desi da ovaj desni deo duže da traje. Tako da, ovaj, i to je nešto kako po njima i treba kao da izgleda transparentno u firmi, da mogu ljudi da pristupe svakom projektu i vide primjer ovog Hill charta, aha, da vidim gde je taj projekat, u evo oni dalje su u fazi figuring out what to do, ali blizu su, delo je da su blizu, ovaj, da će doći do momenta kad im je jasno šta sve treba se uradi i da ovaj, će preći u onu finalnu implementaciju. E, i kako ova dva kliknu zajedno? Ovaj, podela skopova i Hill chartovi kliknu zajedno tako što svaki od ovih, ovo ovde su plavi, zeleno i narandžasto, neki delovi ovaj, koje smo prepoznali u skopu, koliko god može, to treba da budu nezavisni delovi. I evo ga taj projekat, isecka na skopove i gde je svaki deo tog projekta. I sad onako, to sad nije nešto matematički, ne može ovde se kaže koliko nam je ostalo dana da završimo ovo, ali je dosta dobar, na jedan pogled može se dobiti onako subjektivni osjećaj, aha, ovaj deo ostalo je vratno samo neko nešto da odradi, možda smo i u QA fazi, ovaj ovde ima još malo posla, ali smo u ovom ovde delu i dalje onako pri početku, još nije nam baš jasno gde je kraj i kako skroz da mu pristupimo, možda se smišlja i tehnički kako da postavimo to na zdravim nogama, možda i dizajn još smišlja kako to sve lepo da se uklopi, tako da onako na jedan pogled nema informacije, estimate za ovo nam treba još 3 dana i 2 sata, to nema uopšte u shape-upu, ali ima nekog, ovaj, da kažem, opisa gde smo na putu projekta i ovaj i podcepano da kažem po delovima tog projekta gde je svaki smisleni deo. Tu ide onaj deo što sam i pričao za QA, tako da QA vjerojatno, a ovo ako je dobro iscepkano može i zasebno da se testira, tako da još pre kraja celog projekta možemo da uđemo u QA za neke delove. I ovo je još jedna posljednja stvar, to je jako bitna stvar, comparing down the baseline. Kao što sam rekao, svaka stvar u proizvodu može da se unapređuje mesecima, godinama. I uvek treba gledati onako baseline, to je ono kako je trenutno, da kažem, na proizvodu. Trenutno šta naši korisnici imaju u rukama, koje je stvar neka aplikacija ili sajt. I kad dođemo u nekom momentu, ovo ovde je ono development time, gore je performance, u nekom momentu treba da prepoznamo, to naravno da možemo napraviti neko idealno rešenje, za to će nam trebati dosta vremena. Trebamo prepoznamo moment kad, ok, kad uporedimo ovo sa baseline-om, mi smo dosta iznad baseline-a, i sad ako više ulažemo vremena, neće to da se dovoljno isplati, da kažem. Trebamo da uložimo još ono, ako uložimo još 2 nedelje, malo ćemo pomeriti proizvod, znači se poredi s time koliko smo dobili od prve 2 nedelje kada smo se bavili tim proizvodom. Tako da to je taj moment i zato i služi taj apetit u smislu, ajde ljudi, hoćemo ovome da se bavimo 2 nedelje i na kraju te 2 nedelje treba onako, ne treba upoređivati sa idealnim. Zato što ćemo onda uvijek biti, daj da uzmemo mi još nedelju dana, još 2 nedelje možemo ovo da dizajneri mogu onako da ulepšaju stvari tehnički, kad bismo ovo refaktorisali, svi bi onako bili presrećni, ali čekajte, bolje da pogledamo gde smo u odnosu na baseline, pa mnogo smo bolje nego smo bili. Ok, daj da polako zaokružimo i da damo ljudima ovo dokle smo stigli, zato što smo mnogo bolje od baseline-a, a možemo se prebacimo na neke druge stvari gde ćemo dizati baseline i više dobiti, recimo, Ako naredne 2 nedelje uložimo da ovo približavamo idealno, malo ćemo ga približavati idealno, a s druge strane, ako skočimo na drugi projekat, njemu za 2 nedelje možemo da podignemo baseline i tekako. Tako da je to neka ono logika za koje je zasnovan taj shape-up i kako ono, ljudi u timu konstantno treba da razmišljaju i da preispituju i svaku odluku i plan. Tako da,
S ovime sam završio, ali kontam da sam ljude izbombardovao. Imamo još dva pitanja. Imamo pitanje koje smo ostali dužni Nikola što je postavio. Kaže, zdravo mlađe, hvala puno na zanimljivoj prezentaciji. Šta se konkretno dešava ako se tokom trajanja ciklusa otkrije da trenutno nisu prisutna znanja neophodna da se konkretan zadatak izvrši na način kako je to zamišljeno? Koliko su česte takve situacije? Kapiram to onaj deo što si pričao tamo kod bettinga, ona pitanja, jedno od pitanja je vezano i za to. Jest. Koliko se to često dešava da se stigne dotle, a da nismo sigurni. Da, pa mislim definitivno ništa nije savršeno i kogod se mi trudili, dešava se da se projekti ne deriskiraju na neki idealan način i da dođemo do momenta, da li nemamo kapaciteta što tiče ljudi, da li nam treba neko ko mnogo dobro poznaje neki deo koda, recimo da bismo ovo izveli na pravi način. Dešava se nekad onako da kažem da nam se zavežu ruke, ali okej, nije smak sveta i okej da neke te od tih projekata, da kažem i stopiramo, dešava se nešto da onako bukvalno i zamrznemo, da ono malo sačeka neki bolji tajming. Idealno da to prepoznamo pre ciklusa, ali kao što sam rekao, ništa nije idealno. Ako se desi u ciklusu, bolje da lepo iskomuniciramo među sobom timski i da kažemo, ok, ljudi, ono, ovo trenutno ipak smo se onako malo prebrojali, treba nam da li još ljudi, da li neko, da li recimo ako nekoj roli nemamo neku skoro seniornu osobu koja je i radila recimo na nekom fičaru, da onako poznaje sve u srž, ako prepoznamo to i tokom ciklusa, ok, da nešto ono i da kažem, zamrznemo i sad da sačeka neki možda i sledeći ciklus ili bolji time, dešava nas. Ne znam da li to odgovara na pitanje. Mislim da Nikola nije tu, da se isključio, ali imamo sledeće pitanje od Miloša. Da li ShapeUp govori kolika bi trebalo da bude veličina tima? Kakva je struktura vaših timova? Kakva su vam iskustva i vid rada sa drugim timovima unutar kompanije? Da, mogu to da šerujemo nekoliko, da kažem, produktnih timova u kompaniji. Imamo team captains koji je okrenut ka kapetanima, jer Fishing Booker je business to business i business to consumers. Ovaj deo i team captains je okrenut ka kapetanima i njima je korisnik kapetan koji, da kažem, zarađuje od Fishing Bookera i od fishing tripova koje mu mi obezbeđujemo. Imamo team anglers u kojem se im i ja, koji je okrenut ka customerima, ljudima koji idu na pecanje preko Fishing Bookera. Imamo team admins koji razvija sve interne alate i customer tog tima je u stvari zaposleni Fishing Booker, jer je stvarno potrebno da nevjerojatno dobro imamo tu infrastrukturu interne alate kako bi ceo biznis i taj two side marketplace sa i kapetanima i customerima funkcionisao dobro. Imamo najmlađi tim koji je za SEO kao jako bitan deo našeg proizvoda. E sad, to su, da kažem, produktni timovi. Pored toga imamo i platform tim, da sad ne ulazimo skroz za hijerarhiju kompanije. Pitanje ovde je bilo u ShapeUp-u, mislim, po njima je idealno, neko, skoro smo i obrađivali u knjigu Tereze Torres, Continuous Discovery Habits, i oni ovde spomenju često da, onako, trio, da dizajner, inženjer, QA, tu je i product manager, da oforme tim za projekat. I mislim da oni, kada kažem oni, u Basecampu dosta rade da baš onako po projektu se okupi ekipa od nekoliko ljudi, ali to je bukvalno broj od ono 4-5 ljudi koji je na projektu. I to je nešto onako prilično mali broj ljudi da tu ono komunikacija, da kažem, teče brzo, da se bez problema nalaze u svakodnevnoj su komunikaciji.
I to je, da kažem, ono što je idealno da bude na projektu. Mali broj ljudi, mi to imamo s našim projektima, kad kick-offujemo, okupi se nas, 3, 4, 5 koji smo na tom. Ali što se tiče timova, rašten nam je broj ljudi po timovima i u ovom Team English gde sam ja, došli smo do broja od 13 ljudi i to je onako već, mislim, pazite koliko je to ono već veza između ljudi. Došli smo od toga onako već i gde ćemo da sednemo svi na neki timski sastanak. Već smo tako tu na nekoj ozbiljnoj granici, ako je već onako, i već jedan product manager koji treba sve to da kažem da bude lepak između svih ljudi, da bude vezan od kivo, već tu onako je prilično veći broj ljudi. Mislim da je, nema ni definisano, makar ne prilično sigurno da nema u po shape upu kao koliko je idealan tim, ali svega onoga što pišu, kao sedne inženjer, dizajner, to je onako po projektu, okolo par ljudi sedne zajedno i fokusira se na neki projekat. Opet ponavljam, kod nas su timovi nešto veći. Team Captains ima mislim, 11 ljudi, a kod Jane u timu admins je manje. Upiću sad 5-6, možda mi Jane i tu. Mislim da je tamo, da kažem, i najbolja situacija što tiče toga, te kohezije, manji tim i znaju svi šta se radi, šta se dešava, svako ima svačije vreme i slično. Tako da bih rekao da ono, šta je meni u glavi idealno je da je do osam ljudi taj produktni tim. Sljedeće pitanje, Dejano, se nekako nadovezuje na ovo. Kako ide scale up kod više produktivnih timova? Vi ste podeljeni sad po delovima, ali šta recimo da svi radite na istom i ima više timova? Da li je to uopšte opcija i kako bi to izgledalo? Da, pa mislim da jeste opcija, samo nekako potrebno smisleno podeliti. Evo recimo, ja sam sad rekao kako je kod nas, imamo team captains, team admins i team English koji imaju potpuno druge customere. I neretko mi radimo i na istim delovima proizvoda. Jer ima neki stvari koje su, da kažemo, evo recimo, konverzacije, messaging sistem, chat između kapetana i osobe koja ide na pecanje. To je i sa strane kapetana i sa strane customera, ali tu moramo i tekako budemo u dobroj komunikaciji i vezi. Dogovorili smo se kao koja će bude čija odgovornost, ali za to i tekako moramo dobro da sarađujemo. Ali generalno je potrebno naći, ako sad hoćemo još da dovodimo još puno ljudi, mislim da je bolje smisleno napraviti neke podele timova u smislu da se timovi okupe oko nekog cilja. Recimo, da li će jedan tim da radi na retentionu korisnika. I poznata je ta metodologija da se onako jedan tim podeli na neke podove i da će jednostavno svako uzeti po neki objektiv iz OKR-ova. Neko će raditi na retentionu, neko će raditi na monetizaciji, neko će u smislu da se poveća conversion rate, da ljudi koji dođu povećamo im šansu da će i blokirati trip. Tako da, ako bi se scale upovalo sve, potrebno je napraviti neki smislenu, da kažem, ono podelu kako šta će okupiti jedan product team. Mi trenutno imamo to kao Anglers Captains, ako će to još da raste, možda da se u nekom trenutku po tim timovima napravi podela u smislu ovo što sam rekao. Neko da rade za retention, neko za monetizaciju, tako da mislim da je najgore što može suriti samo ko da se podeli timom 1 i 2 i da sad se dogovaramo nešto koje projekte, nego poenta tima mora da bude da ih nešto vezuje, neki cilj i kojim je korisnik, kojim je cilj i da se ide ka tome. Imam ja jedno pitanje koje si mi sad sa ovom pričom podstakao. Šta se dešava, kako se definišu pičevi kada imate tu situaciju, pomenuo si malo pre, da ima nešto što i engleski i captains su radili na iste stvari sa dve različite strane. Kako u tom slučaju izgleda pič i kako se definiše apetit? Ovako ću da
da isključimo ovo što ne treba. Ako imamo pitch koji zahteva, koji sadrži obe strane, jasno. Dakle, to je dve nedelje, ali je duplo više zato što su dva tima dve nedelje. Kako to onda izgleda? Delite pitch na dva, jel podrazumevate da je dve nedelje ili kako? Da. Znaš, kako uglavnom se pristupamo tome? Gledamo onako da pitchovi budu dosta fokusirani u smislu možda i te delove da podelimo. Aha, možda će ova strana korisnika biti u jednom piču, strana kapetana u drugom, ali ako je nešto neraskidivo zajedno, povezano, pre ćemo gledati da nađemo možda jedan tim koji će to pokušati da izvede. A, recimo, nedavno je baš bilo ovo što spominjem za chat, za ovaj messaging između customera i kapetana. Napravljena je improvement, mislim, ogromno redizajn, ali kažem, potpuno je napravljeno od nule ponovo. I to je radio jedan tim. Tako da pre se odlučujemo da okay, procenimo da li je to small batch, big batch ili šta god je, ali da onda vidimo, da kažem, koji tim će to da preuzme. Jer gledamo da nema tih veza da neko nekoga mora da čeka na nešto i slično. Ili će, mislim, ono, u krajnjoj liniji mogu i da se, mislim, to nismo imali, mislim, kao primer, možda jeste između ova dva tima, admins i captains, da imamo primere da ljudi iz timova se oforme neki projektni tim, pa da se okupe oko projekta i njega izvedu od početka do kraja. Ali je ono vratim se na pitanje, gledamo koliko je jednostavno potrebno posla da ono kad bi neki tim se okupio oko toga i uradi ga. Znači, nećemo sad to nešto deliti sa dva, množiti sa dva, nego ćemo gledati, aha, da recimo jedan, da će samo tim Englers uzeti pa uraditi tu kapetansku stranu ili obrnuto, tako ćemo procenjivati posao. Ili ono što sam spomenuo, možda sklopiti ljude, neki projektni tim, virtualni, koji će se pozabaviti time. Jasno, hvala. Suzana pita šta kad se ne uspe? Promaši se tema, promaši se apetit. Koliko vam je vremena bilo potrebno da dođete do nivoa da vam ova metodologija u većini slučajeva, ako ne u svim, najočekivani rezultat? Da, još se mi tu, da kažem, da se ne lažemo, još, da kažem, nije da se učimo, ali ima tu i tekako mesta da potencijala za napredak. Zato što su nam i ovi produktni timovi donekle, da kažem, novi. Team captains je tu najduže i onda onako, potrebno je kad se tim oformi, potrebno neko vreme da to sve klikne. Ne samo da kliknemo u shape upu, nego da kliknu veze među ljudima, da sve proradi. I tako onda, mislim, tako svaki tim koji nam se, produktni koji se oformio, ulazi u taj proces. I jeste učio od onih, od drugih timova, pokušao da poveća, ubrza to učenje, ali jednostavno mora da se prođe neko vreme da to sve ne klikne. Tako da bih rekao da naš tim, recimo Englera, koliko smo zajedno, 3-4 ciklusa, jer generalno do pre nekih godinu, dve, više je bilo sve kao, da kažem, jedan development team u kompaniji i onda se prešlo polako na produktne timove, što je super u smislu da sad svaki deo proizvoda pokriva određeni tim koji se fokusirano bavi ili kapetanima ili pecarošima, ali naravno da onda je potrebno i taj tim da klikne i da svi ljudi, da kažemo, upiju u shape up do te mere da u najvećem broju slučajeva, da kažemo, pogađam. Tako da dešava se i sad da omanemo nekad i mnogo više nego što bi ne znam šta trebalo. Tako da još nismo na tom, mogu kažem da još nismo na mjestu da smo zadovoljni, tako da, ali to je dobro. Došli smo i do kraja pitanja, a boga mi i do kraja našeg termina. Mladene, hvala ti puno na ovoj priči, bilo je vrlo onako izdašno
Svaka čast. I hvala svima koji su učestvovali i postavljali pitanja. To je definitivno celo ovu priču učinilo zanimljivijom. Do nekog sledećeg događaja, jel? Da, hvala ljudi. Nadam se da sam uspeo donekle da, približim ShapeUp ljudima. Nadam se da sam uspeo donekle da odgovorim na pitanja. I meni je bilo zanimljivo. Hvala tebi, Ana, na pozivu i pozdrav svima.